Slušaj, to, to idi nesi tati. Idi kaži tati, ovo je za tebe. Ajde. Četvrti član. A? Aj, jesmo spremni oko. Je moguće da stižete društvo, alo, društvo. Alo, još jedan mali slatki se da dođe, da će Bog da bude sve kako treba. A? Ne, ja. E, ceo dan sam se tresla, čekala, ni ti sam tala bez nje. Od jutra znam. Svaka ti čas, kako si sakrila? Veruj mi, jedva. Jedva. Tresla sam se sva. Ja vas sam čekala da dođemo, da ona može lično da ti uruči. Nija. Hvala ti, Joko, na ovoj prelepoj vesti. Ne znam što da ti kažem. Stvarno, u šoku sam i... Ja...